li je ova igra novi Counter? Da li će ova igrica da osvoji eSports svet, da povuče sve ostale eSports fanove upravo ka njoj, ili će biti zaboravljena nakon par meseci? Da li je Valve našao rešenje, formulu za koncept koji u posljednje vreme ne funkcioniše i moram da priznam u posljednje vreme možda čak i umire? Ćao, ja sam Ljubav Kanalaca sa Balkan i danas ćemo da pričamo o Deadlocku, novoj igri koju je napravio Valve. Ovo je MOBA pucačina u vremenu kad ni MOBE ni Overwatch type igre nisu toliko uspešne, ali kako stvari stoje, ova igra zapravo radi posao. Zabavna je, što je jako važno. Čak i meni koji ne volim ni MOBE, kao što znate, LOL je jedina MOBA koju uopšte tolerišem, Overwatch nikada me nije interesovao, ali je uspjela čak i mene u određenoj meri da privuče. Odigrao sam 2,5 sata, što naravno nije dovoljno da steknem kompletan utisak, ali jeste dovoljno da steknem utisak o tome da li mi se igra sviđa ili ne. I danas ću malo da pričam o tome šta je Valve skuvao i da li treba da probate sad, pogotovo kada je sveže, ili možda čak da ostanete na ovoj igrici kako ona bude rasla. I naravno da odgovorim na pitanje da li će ova igrica biti jedan od najvećih esports naslova kao što mnogi misle. Verovatno ne. Pre toga, hajde da se bacimo na poruku našeg sponzora. Ako vam treba sajt gde možete brzo, sigurno i lako da prodate svoje skinove, onda je Sell Your Skins mesto za vas. Prosečno vreme čekanja je oko 5 minuta, a ako kojim slučajem pare ne stignu, sjajna korisnička podrška će da vam reši muke. Načine isplate ima koliko hoćeš, kao PayPal, bank transfer ili kripto. Ja sam lično probao PayPal isplatu još onda kad sam krenuo da ih reklamiram i dobio sam pare dosta brzo. Također, dobra stvar jeste da što više prodajete vaših skinova, dobijate bolje cene. I kad smo kod boljih cena, uz kod CS Balkan dobijate dodatnih 5%. Dugo već radim sa Sell Your Skins, tako da ako želite da podržite kanal, kliknite na link u opisu i vidite šta sve to nude. Deadlock je u dosta ranoj fazi, ali i pored toga dostupna je gomili ljudi, što moram da priznam je apsolutno suludo. I pored toga što je tek u alfa verziji, deluje kao dosta više završen proizvod nego što je ono bio slučaj sa Counter-Strike 2 kad je izašao. To što su svima dali da je igraju, manje više govori koliko veruju da je ova igra trenutno dobra i još važnije šta će ova igra potencijalno biti u budućnosti. Hajde prvo se bacimo na osnovne koncepte igre. Već sam pomenuo, ovo je MOBA pucačina iz trećeg lica. Generalno funkcioniše kao neka mešavina Dote i Overwatcha. Mnogi će da pomenu i Team Fortress 2, ali Team Fortress 2 nažalost više nije faktor, već možda čak i skoro celu deceniju. I mnogo je nekako približnija onome što je Overwatch trebalo da bude, da nije totalno smeće od igrice. Ovde imate heroje, svaki ima prednosti i ima mane. Neki su tankovi, neki su supportovi, neki služe za damage, neki služe za genkovanje lane-ova. Iako igra trenutno nema očigledne uloge, mislim da je prosto neminovno da će to da se podeli u nekom trenutku, da će svaki heroj da ima neku svoju ulogu, neko svoje mesto u meti, da nećete baš moći bilo kog heroja da igrate na bilo kakav način. Nekako to što je u ranoj fazi i to što je toliko popularna govori nam da je ili doživjela vrhunac sad, pre nego što ljudi krenu da se znoje i postane samo dosadno ako ste novi igrač, ili zapravo bi mogla bude jako interesantna kako vreme bude prolazilo. Sve je na Valve-u, kako oni mogu ovo da organizuju i kako oni mogu da zapravo naprave igricu koja će da funkcioniše na način na koji može i da privuče casual publiku, da bude zabavna novijim igračima, ali da postoji mnogo toga što možete da naučite o njoj. Trenutno, moj utisak jeste da je možda čak i previše kompleksna, ali to je Valve. Imate 6 igrača po ekipi, raspodeljeni na 4 lane-a. Trenutno, makar ono što sam ja primetio, igra se 2 duo lane-a, 2 solo lane-a, ali to će verovatno uskoro da se promeni, tim pre kada krenu i ljudi da se malo bave jungle mogućnostima samih nekih heroja. Imate sposobnosti koje upgradeujete, iteme koje kupujete i samim tim postajete jači. Manje više klasičan MOBA moment povezan sa pucanjem koje je jednostavnom i kretnjom koje je iznenađujuće komplikovana. Imate timske i neutralne objektive. To vam sve naravno donosi prednosti ako ostvarite te objektive, ali morate da budete dosta oprezni sa njima, jer objektivi uopšte nisu laki za osvajanje i morate donekle, čak i kada igrate solo, da imate neku timsku sinergiju i da se razumete šta morate u svakom trenutku da uradite. Ono što moram da kažem je da je velika prednost ove igrice, makar iz mog iskustva i ono što sam imao prilike da pročitam na internetu, niste toliko kažnjeni za umiranje kao što je slučaj u velikom broju drugih MOBA. Mapa jeste velika,
velika, ali zahvaljujući šinama koje imate, koje vode kroz svaki lane, vi se jako brzo vraćate na sam lane kada nastradate, što znači da nećete previše da izgubite zapravo ako umrete par puta u prvih nekoliko minuta, kao što je u slučaju svim drugim mobama, gde realno ako umrete tri puta, znate da ste do određene mere beskorisni, možda čak i do kraja same partije. Koliko mogu da primetim, izgled jeste pun pogodak i kada govorimo o ovakvim igricama, izgled jeste ekstremno važan. Morate da nađete nekako dobar način da prikažete sve što se događa, zato što se mnogo toga događa. Na početku partije i ne toliko kada ste u laning fazi, ali kada krenu team fightovi, manje više morate da skontate šta koji heroj radi i šta se dešava. I ono koliko sam mogao da primetim, čak i ja koji sam odigrao samo nekoliko partija, u velikoj meri znate šta se događa. Razlog je jednostavan, mapa je onako dosta minimalistična, nema mnogo toga što se događa na samom nivou, ali sa druge strane, sve što heroji bacaju, sam izgled heroja i miniona, nekako bode oči i konkretno vidite koji je vaš cilj u svakom trenutku. Ovo nije samo moje mišljenje, ovo je što sam čuo od svih ljudi koji su bilo šta rekli na internetu upravo o ovoj igrici, deluje kao da su u Valve-u našli pravo rešenje na ono što su želili da urede sa samom estetikom. Naravno, bit će dosta promjena i Valve je sam najavio da će mnoge heroje da reworkuju, da će da izmene njihov izgled. Neki izgledaju jako dobro, neki izgledaju jako bez veze. I uspeli su nekako da naprave od koncepta koji ja mislim da umira, to je MOBA koncept, pre svega MOBA koncept koji nije LOL i Dota izgleda, da naprave nešto što deluje novo, deluje sveže, deluje kao da bi moglo bude zabavno i jeste zabavno ljudima koji sednu, odigraju par partija dnevno i možda ne odigraju narednih mjesec dana. Deluje mi, makar meni tako izgleda, kao da bi to mogao da bude onako dobitna kombinacija za ovako nešto. One probleme koje ja vidim su problemi koje ja verujem da je i Valve sam mogao da predvidi. Igra je prilično teška, jako komplikovana. Dobra stvar jeste da najveći deo toga kako igra funkcioniše saznajete tako što samu igru igrate, ne morate previše da skačete po internetu i tražite gajdove. Međutim, verujem da će to vrlo lako da se promeni kada ljudi skontaju kako buildovi funkcionišu, koje iteme na kojim herojima morate da kupujete u zavisnosti od toga kako želite da igrate. Prednosti i mane heroja, naravno, to je osnovna stvar koju treba naučiti čim uđete u igru, jer zaista vam u nekim trenucima nije jasno šta se događa. Farmovanje, ja mislim da će biti problem za mnoge ljude. LOL kao MOBA je u određenoj meri napravio farmovanje lakim, gde ubijete kripa, dobijete pare, dosta jednostavno. Ovdje nije to slučaj, vi morate da ubijete kripa i onda se iznad njega stvori orb koji ne samo vi možete da upucate, već također i vaši protivnici. Koga upuca dobije kintu. I to mislim da može da bude dosta komplikovano, jer generalno farmovanje u MOBA igrama jeste nešto što je nijansa koju je teško naučiti, teško je postati zapravo dobar u tome. Ovdje mislim da će to da bude ekstremno važna stvar. Ako naučite da farmujete, verujem da će to mnogi ljude da pogura koji korak dalje. Kretnja, pucanje, udarci na ruke, to je sve mnogo različitih stvari. Melee napadi su prilično snažni, ali ja verujem da većina ljudi koji igraju nisu svesni da melee napadi uopšte postoje. Pored toga imate pucanje i magije i moram da priznam da je jako nezgodno u datom trenutku odlučiti se šta zapravo želite da uradite. Da li želite nekoga da nabodete u facu, da li želite ga pucate ili da iskoristite neko od svojih magija, gde pritom imate 4 različite magije koje koristite i niste uvek sigurni koja je zapravo prava. Ovo je sve mnogo teško sažvakati ako ste novi igrač. Meni je jako teško sažvakati, a da ne govorimo o ljudima koji ne igraju toliko igrice i to je ono što mene jako brine iz perspektive upravo ove igre. Previše je toga što se događa, u velikom broju slučaja, pogotovo u prvih nekoliko partija koje odigrate, ne znate tačno šta vas ubija. Jer recimo za razliku od LOL-a i Dote, gde vidite iz ptičije perspektive šta se događa, ovdje se događa jako često da vas neko puca i da vi ne skontate šta vam se dešava dok ne bude previše kasno, dok ne ostanete na gram health-a, pokušate da pobegnete i upucaju vas u leđa, umrete naravno. Ova igra je nekako ja mene uzbuđuje, jer mislim da ako bude jako dobra, mogla bi malo da poremeti ceo e-sport ekosistem, pogotovo na zapadu, pogotovo u Evropi, gde e-sport je postao jako bajat. Counter, LOL, eventualno još neka druga igra i to je manje više to. Ova, ako eksplodira, zapravo mislim da bi mogla da napravi ozbiljnu pometnju. Ali potencijalan problem koji vidim jeste da ova igra nema pravu publiku. Ako ste Overwatch igrač, možda će da vam se svidi, ali sa druge strane, ako ste recimo fan
pucačina kao što je Counter-Strike, donekle čak i kao što igra kao Rainbow Six Siege, jako će te teško naći način da skontate kompleksnost zapravo koje MOBA aspekat ove igre donosi. A ako ste MOBA fan, neophodne su vam veštine pucanja i kretanja, što većina MOBA igrača, bez uvrede njima, ali većina MOBA igrača prosto nema, i to je ono što ih u određenoj meri i odvraća od samih pucačina. Ovdje morate da pucate. Također se postavlja neko pitanje, da li je ovim Valve zaboravio na Counter, da li ono Counter više ne postoji za Valve. Mislim da to nije slučaj, ni Counter ni igre na koje Valve želi da se fokusira neće previše patiti ovim, jer treba se sjetiti, Valve je žinovska firma, šanse su da ljudi koji se bave Counterom nemaju apsolutno nikakvog dodira sa Deadlockom i naravno obrnuto. Šanse su sa druge strane da određeni resursi svakako idu na stranu Deadlocka koji funkcioniše, dok Counter sa druge strane je dosta snažno kritikovan od strane hardcore publike koja ga prati. Čućete i jedno i drugo mišljenje na internetu, ja neću da budem taj lik koji će da kuka i cmizdri zbog toga što je Valve zaboravio na Counter, prave novu igru. Mislim da to uopšte ne treba da bude bilo kakav faktor. Ako vam se igra sviđa, igrajte je, ako vam se ne sviđa, ostanite na Counteru. Konkretno kad sam ja u pitanju, ja ću ostati na Counteru. Deadlock nije igrica za mene, zabavna je, interesantna je za odigrati par partija, ali deluje mi kao da ima previše nijansi, a sa druge strane previše ono stvari koje morate da naučite, kao da se spremate za ispit kada ulazite u samu igru. I ono što se postavlja kao verovatno i jedno od važnijih pitanja, da li će ova igra osvojiti svet, da li će biti veliki esport naslov. Shroud je rekao da je oduševljen, mnogi streameri su rekli da nisu oduševljeni. Ja imam dve stvari i dva argumenta koja većina igara ne može da prosto ispuni. Jedina igra koja za mene to uspeva da ispuni jeste Counter i eventualno još neka druga. To je da je teško za casual igrače da je igraju i teško je za casual publiku da je prati. 6 igrača po timu na 4 lane-a znači da kad krenu turniri biće jako teško ovo observovati, biće jako teško ovo komentarisati. Nećete konkretno znati šta treba da gledate, o čemu treba da pričate, zapravo da li postoji nešto što treba da uzme vašu pažnju. Ono što nemam sumnje jeste da će imati svoju publiku, jer slične igre nema. Team Fortress 2 odavno je zaboravljen, stavljen na tavan i Valve nema nikakvu nameru da bilo šta učini sa njim. Overwatch je sam sebe upucao u konono već pre x godina, Overwatch 2 je izašla samo da ne bi ništa učinila, i ako ste fan ovakvih igara, ovo je možda neka koja će da bude najbolja u svom tom sopstvenom žanru. A ono što je na Valve-u jeste da pokuša da nađe način da zadrži tu publiku i sam player base nakon inicijalnog hype-a, jer ne treba zaboraviti, sad je igra popularna, za mjesec dana, možda malo jače, šanse su da neće biti toliko popularna, i upravo ti ljudi koji se zaljube u igru će biti jedini koji će je igrati mimo eventualno još nekoga ko utrči tu. Ima dosta različitih pitanja, ima dosta što moramo da vidimo tek šta će da se dogodi sa Deadlockom, ali ako se po jutru dan poznaje, ja mislim da će ova igrica zapravo da bude dobra. Mislim da će bude jako interesantna za one koji vole ovakav tip igre. Napišite vi u komentarima šta mislite o svemu ovome, da li vi mislite da će ova igra da utiče na Counter negativno, pozitivno, na bilo koji drugi način. Ja sam Ljuba, a mi se vidimo sljedeći put.